dragi naši, dobrodošli na naš novi video. Eto, kao što smo rekli danas, kad smo se vraćali iz restorana. Da ćemo snimat sve koliko smo u mogućnosti odlazak na naručnički tečaj. I da ponovimo onaj glavni dio, svadbu, dan, vrijeme i crkvu ne odokrivamo u javnosti radi privatnih razloga, da ne bi bilo poželjnih gostiju ili ljudi koji nam u životu u nekim stvarima dobro dosta smetaju, tako da ne bi bilo problema. Svadba će biti naknadno objavljena, znači snimat će kamerman i fotograf, tako da, eto. A mi se vraćamo na naš odlazak. Jel, direktorice, kako ste vi danas? Dobro sam. Jesu vi meni veselite što ćemo konačno ući bračne vode? Da. A šta si ti tak službeno ono? Ništa. Eto. Pa nemoj mi biti tako ona mrgožena, daj malo smijeka. Da. Ošijan. Operativ. Da dođeš tamo na taj čas. Oho. Opet hitno. Pa dobro. Da. Možda čovjek si otišao kupit pecivo. Operativke stoje. I tako. Eto, ljudek i mi pomalo idemo, kako se kaže, u našoj župi, ni u jednoj župi, nema nigdje za odlazak na naručnički tečaj, pa moramo ići malo po drugim općinama. Da. I tako, eto. O? To su dobili na takvom mjeseče. A, ne znam. Ali ne mora biti. Možda ljudi da imaju prednost u pekari. I tako. Da. Baš bi se svi vidjeli. Pa da. A kaj ti tak služme, a bok te? Pa nisam. Tak se osjećam kod da vodim predsjednicu Republike, ono, pored sebe. Lijepo se treba našalit. Opustit se ti i kuma, idete na remont u petak, ima da pevamo. I da pjevamo. Vadi kume, keš, keš. A mislim na Ivanovu kumu. I tako. I tako to je. Eto, malo smo ostavili kod bake. I tako, bili smo na... Malo šetni s bakom. Da. Baka nas je zvala kaj da obuče. I tako. Dobro, nije naš, valjda. I tako. Idemo lijepo, samo malo. Eto ga, nazad se vratili. I tako, i sad idemo na tramvaj linije 7. I tako, eto. Tako, to ide. Je. I veselimo se što ulazimo u bračnu vodu. I da vam budem iskren, ni sam ne vjerujem da ću ući, ali evo ga. Veselim se tome, drago mi je i ono, imamo puno prijatelja i friendova i friendica koji nas podržavaju u tome. Bit je u tome da moramo s jedan drugom pomagati. Tako da, eto. Imaš lijepu frizuru, Ljube. A, da, znam. Pa, lijepo si se sredila. Tako da, ali mi... A dobro, evo, budeš.
U petak ćemo to sve riješiti. Ma da, sam to se prava pameti, ko se nas strani. Da. Nema koji nikakvu problemu. Ali dobro, uglavnom to je to. A samo uglavnom to je to. Pa... To si govorim. Aha. Uglavnom to je to. Da. Lijepo ćemo se svi srediti. Ja sam se sredio, kao što vidite. I tako. Eto, malo je sparno dosta. Ali kad se... Da. Ali tako je neko čudno vrijeme kada će kiša padati. Pa da, rekla je mama kao kiša će ovo ono. Pa rekao, pa di ću ja po kiši hodati. Na zaručnički ono. Pa morat ćemo kako god bude. Da. Au. Bez papira nećeš moći. Tako je. Danas jedan dana opet počinjemo sa centrom Goljakom, zapravo malim Zelengajem. A danas me je gost... Ponedjak 30. Tako, ponedjak 30. Danas me je ženska bila nazvala i... A Bože moj, što da sad... Da, da smo sad stano premišljeni na... Da, malo. Tako da, ne znam, je li gužva ili što se zbiva, ali eto. Tako da znate da možete očekivati nove videe sa malog Zelengaja. Samo ne znam kako ćemo polopiti na sljedeći put nekla. Mislim da ste na terapiji dolazili na kontrolu kod doktora. Ne, ide se prvo na kontrolu kod doktora, onda valjda iza nje, iza njega odmah idemo k njoj. Da je to sve bio napravljeno. Morat ću ja to na prijemno i sredit da vidim kako se ono to zamislilo. I tako. A joj Goga, pa ti si fakat osjeća. Evo, pušta nas taksi. Ja sam, umorila sam malo danas. A je, znam, a ja sam, a? A šta imamo od toga? Što se mora raditi, nije teško. Pa znam, pa nisam ništa rekao, samo kažem. Razlog zašto pa putno izgledam na... A. Da, što se mora, nije teško. Ne. Ono kad smo dao koji škomentirali. Više mi izmorila ta alergija nego što mi izmori dan. Da. A čuj, kad kašleš, kišeš. Naravno. Da, da. Tako, mali še je u še. Eh. Da. I ja bi tako, sine. A ne da ja sad idem na zaručnički tečaj. O, majke te to je. Ja bi lijepo sjedio u kolicima, pa onak lijepo začorio, pa dođeš gore, pa čoriš. I dobro, malo se popijem mlijeka, malo vode, malo čaja. Preko noći trpam. Polijevam sve okolo i dobro. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ja isam, makar ne paru. Mislim, sorry kaj te guram. Vidiš da su ljudi danas, ne? Ko pijani. A ti si ono... Ajme, majko. Ko daš ti tar hodaš za mene? Ono, naoružana si do zuba. Daš čim? Pa ne znam ja. S prdicom. Pa da. Možda. Hajde, begaj. Hajde da je na Zagreb. To je nula minuta. A, dobro. Ide sedmica. Idemo sa idućem videu. Da. Evo nas, dragi naši. Pred Avenijom Molom, došli smo sad vremena ranije. Bu. Bu. Da, bu.
Ha ha ha. Bu. Bu. Yine üzerinde. A bu. Что ты нас распрочила? А бу. А бу. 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 Ай, не просто если бы ты на части смог. Чекай. Иисусе, изгледаш так, ако да че спават, но... А бу. Бу. A ti čisto da ima, ili imaš krumelje? Ne imam. Kak ne imaš? Bu! Nemoj izgledati! Sa za ti kada ćeš zastati? Pa gogi noja. Ajde, podaj. Hoću, kada ću, da. A ljube me moje. Joj, mene, joj. Mjesto da smo sad doma i da gledam kumove. Ja moram ići na zaručnički dečaj. Reći ću svećeniku, čujte gospodine velečasni. Ja ne mogu živjeti bez kumova. Bok. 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 Evo, ako ću držati kameru. Ajde, sad ti pričaj malo, daj. Ne. Ajde, daj malo, romantike. Pa dobro, kaj ja pričam, ne znam. Pa sad evo, čekamo na semaforu. Je, kako je lijepo nebo sa puno oblačaka, evo više. Ko da su ovaj... Vate gore, iznad nas. Da, da. Eto, ljudeki, idemo na kavu, jel ćemo zaspat? Gdje si ti? Tu sam. Idemo na kavu, jel ćemo zaspat? I tako. Eto, draga me izvodi u Avenue Mall, u Pahir, ide mi kupit prsten. Ha, ha, ha. Pa? Kako ja znam, mi smo kupili prsten. Pa da, ali ti si rekla da ćeš mi još jedan kupiti. Aha. Aha. Te sad mogu birat zlato. Zajno. Pa? Ništa, ljudeki, vidimo se posle kave. Snijamo dalje od Avenija do crkve i posle vam javimo kak je bilo. A do tada vidimo se. Eto, dragi naši, imali smo malo tehničkih problema, ali eto, uspijemo, mi smo to riješiti. I sada nastavljamo dalje. Popili smo kavu u McDonald'su. Ja sam popio onu jednu kraću, ali jako. Sad ću biti budan do ohoho. Moja supruga je popila ne znam koju, ne znam da je. Mislim da je cappuccino bio. Ali ja ću biti tako. Da. Eto. Idemo dalje u crkvu. I onda ćemo se javiti sa kratkim videom. Ukratko ćemo reći što se dešavalo i sve to. Eto. I tako, eto. Prvi put snimamo ovakvu noćni bazi. I mogu vam reći da je dobra slika. Tak da... Ali čuj to, oko braka se treba i potruditi. Da. Gledam suprugu onak malo u šali da vidim njenu reakciju kao jer ja mogu sve odustati i ona sila mi ne. Zagrizla i gotovo, nema napred. Nema rikverc. A vidiš, mogu bi ja na rikverc. Reći da sam bio. U pijanom stanju. Nema toga.
A šalim se. Jel ti znaš kam ti mene vodiš? Znam. Stvarno? Nemoj da me negdje odvedeš, ono nije crkva. Ono su, ono su Jehovini svidoci. Aj, šut malo. Pa da. Ono su Jehovini svidoci. A šalim se. I tako. Joj, meni, joj, crnaj bih moj. Eto. Tu ćemo zatvoriti video, vidim da je dosta mračno. Da, pa nam se ne vidi glave. Da, ne vidi nam se glave, idemo da pričamo. Pa ćemo se mi tu... Znači smo pod drvećem, tu bi se vidjela da je sunce. Da. Da je dan. Da. Pa ćemo onda vam se javiti. Eto, za sada toliko kratko. Da. Pa ćemo s druge strane, sutra iz druge strane, tako da možemo sve snimati. A mi se vidimo. Završnom videu. Tako je.